kako si? Kad ćemo mi do... Pa nisam još... Ko je? Ajde mi ti reci, breve. Ti si rekao trojku. Pa ne znam, nija nisam, ne bila ja. Je lijepa? Našla, nije. Dobro, još samo da se napuni, jel da, da dobijem, daj Bože. Pa dobit ću, reci, blagoslovi ti mene. Ne može se to tako lako. Pa kako možda Bog da, evo, da ja odigram jednom i jednom. Hajde, sretno ti, hvala ti, zdravo. Dobit ću, jel? Da. Hvala ti da pokušam, jel? Pa kako moram odigrati da bi dobila, jel? Ko igra može i dobiti. E, hvala, prijatno. Hvala mi što mi je poželio sreću. Ja inače ne igram, a kako ću dobiti ako ne igram? Znači, ko igra ima šanse dobiti, ali sam sanjala da sam dobila. Znači. E sad, da li da odigram baš u ovoj kladionici ili da odigram? Ona, evo, oni su izašli iz kuće. Da odigram vamo. Ja pošla vamo. Evo nas, opet se sreće. Ja skroz zaboravila da je nedelja, vamo ne radi ovo. Jao, baš mi je drago, nešto ste mi poznati. Drago mi je što vas vidim. Ja sam zaboravila da je nedlja, ja pošla da kupim vam. Ne možeš to prije, evo. To moraš tamo kad pređeš. Aha, aha, kad skroz ne radi ni travka, jedino gore. Ne ja znam, sam posla na randovu. Na da li radi? Ja, e tamo možda ima, ja. E tamo mogu. Ja pošla da kupim i ovo sve ti ja pošla mi se. Vamo ću vas. Već govori ovaj ko igra, pa ko igra ima šanse i da dobije, jel tako? Yes, yes, yes. To treba baš ima sreću. Ja sanjala da sam... Ja pošlo da ja malo ufejčim tamo. A malo se je, ja divno. Pa ću onaj... Baš se je, pa ti se presvukao. Ja, vruće, još je vruće. Dođem onda kad dođe. A uvijek ja volim ovdje stat, pa se malo dođe, slika. Onda dođe, malo se uznoji, pa onda... U banju istuširam se i onda zalegnem, super. Gledam televiziju, uživam me tamo. Super, pa dobro, ne moraš sutra ujutru u pet, već preko. Ne, mora večeras vidjeti. Mora večeras vidjeti onu malu, da mi ona kaže, da javi, da mi Igor javi, kad ću doći, sad ću doći. E kako me voli, ko je spavao, ko se ne spavao? Hajde, eto, sad ću ti ću, imaš svoje javno. Imam ja, dao si mi to da ja mogu da... Imaš svoje javno. Ja mogu da kupim tu, taj bon. Ti ću možda prošetam do te radnje. Tako da odmah na dobu. To, ja mislim da oni imaju pozor. Već sam sad htjela da se slikam. Čekaj kad si...